Još jedna stvar koju je Valve uradio u ovom update-u je to da su potpuno iskopirali jednu od funkcija u Valorantu. Neka dignu ruku svi oni koji nisu očekivali ovaj klip danas. Ne znam šta se tu desilo iskreno. Ćao ljudi, dobrodošli u još jedan klip sa Remom. Valve je izbacio neočekivani update večeras, tako da ćemo malo gledati šta se tu sve promenilo. Da li su prekopirali Valorant, potpuno novi Vertigo, koliko hejteri imaju mali mozak, a ne, izvinite, to je neki drugi update bio, koji se nikad neće desiti. Ali, da ne dužim mnogo, ukoliko ste novi, bacite taj subscribe na kanal, meni previše znači, i like naravno da pokidamo sa još jednim klipom. Takođe, zapratite me na Instagramu rema.st, tamo odgovaram na vaše pitanje ukoliko su normalna, kao što sam i rekao u prethodnom klipu. Ali, da ne dužimo mnogo, ajmo da pogledamo šta se to desilo u novom update-u od Valve-a. Sad ćemo da vidimo šta nam je to Valve uradio od Vertiga. Dobro je što nisam snimao klip za Vertigo, jer da sam snimio klip kako napasti bez sajt ili kako zauzeti bez sajt i da oni promene bez sajt, poludeo bih iskreno. Poludeo bih. Ali krenut ćemo kroz lagani walkthrough da vidimo šta je sve promenjeno na Vertigu, da prokomentarišemo, da vidimo da li su neke promene dobre ili loše i čisto neko moje mišljenje kako će se mapa dalje igrati. Nego pre nego što krenemo da vidimo šta i dalje pričaju hejteri, da vidimo šta se nalazi ovde. Aha, dobro. A, klasika. Klasika. Dobro. Definitivno mi treba pomoć u ovom karantinu, ljudi. Definitivno. Ajde da lagano krenemo prema A sajtu da vidimo šta se sve to promenilo. Tako da pogledat ćemo ovde. Ništa specijalno, ovaj zid izgleda svetlije. Kao što vidite, ovaj prolaz ovde koji je ranije bio ka B sajtu, sada je zatvoren. Što je po meni veoma dobra promena. Vertigo je definitivno imao problema sa tim što morate da brinete o ovoj strani ovde i o ovoj istovremeno ako vas igrač puše sa B sajta. Ovde su bacili novi prolaz koji vodi ka B sajtu. Ok, znači sada spaja B ovde sa T-spawna i ovamo ako se vraćate sa A da vođete brže, perfektno. Ako mene pitate, ovo je perfektno, tako da svi da bacimo like na klip za Valve. Mislim da i ja zaslužujem, a i Valve svaka čast. Ovaj prvi deo mi se za sada sviđa. Vidit ćemo kakav će biti i ostatak mape. Kada krenemo prema A, ovde se ništa specijalno nije promenilo. Ovde kad dođemo, izgleda dosta svetlije mapa. Baš je onako dosta svetlija. I ovo je velika promjena. Ovde je ranije bio drveni zid, sada su stavili metalni kako bi smanjili damage kada bušite. Ovde je definitivno bio problem i ljudi koji su znali line up mogli su lagano ovde da ispamuju i da nađu igrača koji igra iza sajta, jer kada bušite kroz drvo skoro pa isti damage radite kao kada pucate igrača ovako, tako da ovo mi se baš sviđa. Kada krenemo dalje prema sajtu, sve ostalo je isto, kao što sam rekao, osim toga što je mapa dosta svetlija, a sajt se nije nešto pretrano promenio, kao ni ovaj deo ovde kod konektora prema CT spawnu. Ovde je neki dušek, neki kao pokretni krevet, šta je već. Ok, tu je ranije bio zid gde ste, da kažemo, u nekoj situaciji držali neki off-ugao, pokušali da pikujete mid kad ste mogli. Tako da sada kada krenemo prema midu, veoma veliki update za mid. Mislim da ovo dosta pomaže i CT igračima jer više ne moraju da brinu o ovom prozoru koji je vodio ka B sajtu. Sada mogu praktično u ovoj situaciji, kako vidim barem ovde, da stave AWP-a koji će drži ovde ugao. Ili, šta znam, da drži neki pasivni ugao ovde, headshot ugao, ali ovo će biti definitivno jedan od jačih uglova, jer mislim da će biti teško izaći na duel, međutim, s obzirom da ima ova kutija, to će se lako stvanjati igrač odatle, kao što vidite, prvi put ulazim na mapu i ovaj molotov bi bio perfektan da sloniti igrača s ove pozicije, tako da, vidjet ćemo kako će se odigrati kada krenemo prvo mečevi. Stvarno dobar update. Za sada mi se sviđa Vertigo, jako ga nešto ne igram pretarano puno, za sada je super. Da vidimo nazad ka midu, ovde se ništa nije promenilo, ovde ladder, klasika.
da se spustite dole. Ovo mi se čini kao da je malo šire. Ovaj deo kao da je malo širi, da možete da pikujete. Da, da, definitivno širi ovaj deo. Kada krenemo prema B sajtu, se nešto na početku ništa nije promenilo. Da vidimo, aha, i dalje je tu, i dalje je tu. Ovde prema B sajtu, kao što imamo, nema više onog prolaza tamo, koji spaja. Ubacili su ovde kao neku rampu, ovo je i ranije bilo ovde. Da vidimo kad krenete pikujete. Nice, ovo mi se sviđa. Ranije CT igrači kada su imali dobra spawn mogli su ovde da vas pikuju veoma brzo. A sada moraju malo da rašire ovamo što će ih više izložiti i vama potencijalno dati neki frag, tako da svaka čast za ovo. Ovo je već update malo za te stranu, ovo je bušno, drveno. Tako da igrač koji se kriju iza će biti malo problemu. Vidimo ovde spam. Super, super, super. B site je potpuno promenjen, ali njemu ćemo posle. Da vidimo, ovde imamo neki kao novi štek. Možemo da pikujemo dole, ali kao što sam rekao, ako vas vide ljudi rašire tamo, ovde ste poprilično otvoreni da vas izbuše, tako da pažljivo koristite ovaj pik. Da dođemo do najbitnijeg dela Vertiga, to je potpuno renovirani B site. Ovo mi se baš sviđa, moram da priznam. Samo jedan ovaj generator ovde, spaja se tu sa mida, baš otvoren sajt. Ovde i dalje može igrač da se krije, da igra neku poziciju, da čeka neki flash. Ne može više onako da se vrti iza sajta, da vidimo bomb plant. Može ovde. Može ovde, znači tu, tu, da postavljam. Ne može ovde. Znači samo ovaj mali deo za plant. Okej, zanimljivo. Ovo pomaže dosta i terorima u neku ruku, da kažemo. Lako se baca molotov koji praktično, ako je bačan dobro, ovo sam improvizovao, koji bačan dobro može da pokrije ceo sajt gde može da se planta bomba. Da vidimo što CT-ova tiče. Dobar headshot ugao, sviđa mi se. Headshot ugao ovde za stepenice. Možete da igrate iz ove kutije takođe. Super, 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 iskreno, baš sam prijatno iznenađen. Sad bi već rekao da bi ono lagano igrao vertigo, ovaj ugao je paklen, koliko je dobar. Ovo je haos, braćo. Pa ja sam B igrač na vertigu 100%. Ovaj ugao, kida, još sa VP-om. Lagan, sviđa mi se, bravo. Ovo je odličan pod, ovo mi se baš sviđa iskreno, što ne morate da skačete ovde, nego su stavili kao ove džakove cementa da možete lagano da prođete ovde. Tip top, tip top, bravo Valo, iskreno svaka čast. Iskreno, baš sam prijatno iznenađen, svaka čast Valveu, velike aplauze za Valve. Kao što sam rekao i u prošlom klipu kada sam pokrio update, ono je definitivno bio bug što se tiče skakanja sa diglom i pucanja, kao što vidite sada je potpuno nerfovano i metkovi više nisu toliko precizni kada padate, tako da lete na sve strane kao što je i pre toga bio, jedino ima manji reset time, kao što vidite čim padnete možete da pikujete, što je odlično. Još jedna stvar koju je Valve uradio u ovom update-u je to da su potpuno iskopirali jednu od funkcija u Valorantu. Ta funkcija vam daje opciju da kada uđete u crosshair ispustite ovde dole, imate ovaj novi deo gde piše show player crosshairs i možete da stavite da vidite crosshair vaših saigrača kao i svih ljudi ukoliko to želite, međutim ja ću to staviti na no, zato što ja volim samo da gledam svoj crosshair. Ne zanima me crosshair drugih, tako da će to biti na no, ali eto ukoliko želite da imate to možete da stavite, ali kao što sam rekao ovo je potpuno iskopirano od strane Valoranta koji su to ubacili u svoje beti, tako da sviđa mi se, Valorant iskopirao CSGO, CSGO malo čapi tu i tamo neku opciju koja može relativno da utiče ok na neke nove igrače koje dolaze u CSGO. Za mene nešto i nije pretarano bitno, ali
Eto, još neke stvari koje smo dobili od Valve-a, tako da sviđa mi se, mislim, update po update, što da ne. Definitivna opcija koja se dosta razmatra u Valorantu je to što možete da vidite nišan ostalih igrača, sada možete to i CSGO. Ima tu još dosta stvari koje je CSGO ubacio u ovom novom update-u, to je kao 1-1 warm-up arena kada igrate Wingman mod na Vertigo i Trainu. Što je, ok, ja Wingman nešto ne igram pretjerano, ovo smo pokrili. Music hitovi, ako vas zanimaju, eto imate 7 novih. Chlorin ne zanima me, džungla nisam Tarzan, Vertigo smo pokrili i Train nešto nije pretjerano veliki update, a to je pomerili su golubove koje ste imali u ulici Ivy-u tamo, da ih više nema, tako da rip. To bi bilo to, braćo moja, nadam se da ste uživali u klipu, nemojte nikad da budete kao ovi ovde, mislim strašno. Šali se brat malo, ostanite samo pozitivni u životu, ukoliko vam se svidio ovaj klip i novi ste na kanalu, bacite taj subscribe i like, meni definitivno znači, zapratite me i na Instagramu remadonja.st, tamo odgovaram na poruke vaše ukoliko imate neka normalna pitanja, tako da brzo na Instagram zapratite me, nadam se da ćemo nastaviti ovako da kidamo, vi nastavite da radite na sebi, nastavite da igrate deathmatch i da gledate The Moje i samo nastavite da fragujete. We'll be right back.